Diana je jedna zlatna devojka. Diana je osoba koja jako zavisi od tuđeg mišljenja i u skladu sa time se i ponaša i pokušava da svoj život, to jest fasadu koju pravi od sebe, dovede do nekog savršenstva. Bio mi jasan zahtev i naravno u razgovoru sa divnim rediteljem Ognjenom Jankovićem, on je jako lepo usmeravao sve što sam ja donosila od nekih predloga i načina za igru. Tako da smo nekako se sinhronizovali nas dvoje i uspeli da napravimo film. Film jako lepo priču, to je mnogo različitih priča koje su jako lepo prepletene od početka do kraja. I baš je složen i ostavlja traga. Ja sam izašla drugačije, onako kad sam pogledala ceo materijal, zaista sam se osjećala drugčije nego kao kad sam pre nego što sam ga pogledala. Tako da...